Pozdrav svima! HearRemote je gadget koji služi za daljinsko upravljanje i namenjen je isključivo za Apple uređaje. Njegova cena je oko $7 i može se naći u crnoj i beloj boji. U pakovanju se nalazi HearRemote i uputstvo sa kodom za aktivaciju aplikacije. HearRemote sam po sebi sastoji se iz dva dela, kućište i modul koji se stavlja u telefon. Prvi korak je da ubacimo HearRemote u ulaz za slušalice. Drugi korak je da pokrenemo aplikaciju i aktiviramo kod u podešavanjima. Potrebno je da izaberemo uređaj koji ćemo da koristimo. Učenje kodova ili kopiranje kodova daljinskog upravljača treba da memorišete i zatim sami birate šta će taj kod da radi. U mom slučaju je klima uređaj, gde sam uzeo daljinski upravljač od samog klima uređaja i kopirao taj kod, zatim kliknuo test button da vidim da li to dugme funkcioniše. Ukoliko funkcioniše, potrebno je da kliknete Save i izaberete šta to dugme treba da radi. Sada ćemo testirati klima uređaj da vidimo da li radi i naravno, znači, uspešno smo namestili i podešavanje temperature, mod, to jest režim u kojem će da radi i paljenje i gašenje. Ukoliko ne želite da kupujete ovaj gadget, možete ga i sami napraviti. Sve što vam je potrebno su stare slušalice i neki neispravni daljinski upravljač. Detaljno uputstvo možete naći sami na netu. Naravno, postoji dosta gadžeta poput HearRemote koji su namenjeni i za Androide. To ćete morati sami da nađete preko eBaya ili Amazona i cena je oko $10 do $12.